U plodnoj ravnici na obali moćne reke rastu zrna suncem okupana. Od njih vredne ruke koje znaju šta je dobra hrana brižljivo stvaraju ukuse koji se pamte i tako duže od veka. Ljubav i znanje umešali smo u svaki zalogaj koji volite. Jer vreme teče, kvalitet ostaje. Da bome, dan upis.